Na dečijem odeljenju Narodne biblioteke u Brusu, kao što je i najavljeno tokom letnjeg raspusta, realizuje se veliki broj raznovrsnih aktivnosti za najmlađe čitaoce. Iskustvo pokazuje da se kroz igru, kreativan rad i odabir zanimljivih tema najbolje uči, ističe direktorka biblioteke Milica Minić. Ideja je, objašnjava ona, da se program biblioteke obogati radioničarskim radom tokom jula meseca, kako bi se najmlađi članovi okupljali i družili. Radionice se organizuju sredom i petkom od 10 do 11 časova, a nakon 2 govorno-jezičke, realizovana je i ekološka. Današnja ekološka radionica Sačuvajmo planetu je treća u nizu planiranih za mesec jul. Zadatak svih nas realizacijom ovakvih radionica je da kroz različite oblike radioničarskog rada razvijemo ekološku svest i potrebu za očuvanjem i unapređenjem životne sredine. Sticanjem edukativnih znanja, kreativnim izražavanjem kroz priču, glumu, pokrete mi razvijamo povezanost, pripadnost grupi, toleranciju, dobru komunikaciju, lepu atmosferu i upoznajemo sebe i druge. Tokom prethodne nedelje u Narodnoj biblioteci Brus realizovali smo 2 govorno-jezičke radionice Svet basni i Čarobna knjiga, i do kraja meseca u planu imamo još 6 radionica raznovrsnih na programu ovih aktivnosti. Za 31. jul smo planirali na poslednjoj radionici, koja će se održati, kažem, tog datuma, da svim učesnicima, našim malim radioničarima, dodelimo zahvalnicu za učešće u aktivnosti Moj letnji raspust u biblioteci. I evo, na kraju bih samo da istaknem da svi radioničari, deca, mališani koji su prisustvovali radionicama, a nisu bili članovi Narodne biblioteke Brus, su od kolektiva Narodne biblioteke Brus dobili besplatno učlanjenje i za korišćenje bibliotetskih usluga u narednih godinu dana. Svoje utiske prenose najmlađi članovi biblioteke, učesnici ekološke radionice Mina Jelić, Marijana Stevanović i Simona Kljajić. Drago mi je što se ponovo otvorila radionica i ovde svašta radimo, crtamo, pričamo i čitamo. Najvažnije je da se lepo družimo i igramo. Meni je ovde jako lepo i kad mi je bio prvi dan, mnogo sam se iznenadila kako su lepe ovde aktivnosti. U radionici smo radili crtanje, čitanje, čitali smo naše omiljene knjige. Meni se ovde sviđa i rado dolazim ovde zato što radimo ovde neke zanimljive aktivnosti, a to su pričamo, igramo se, čitamo, crtamo, mi se lepo družimo i to je najvažnije i doći ću uvek rado na radionicu. Iz ove ustanove u kulturi pozivaju školarce da se uključe u aktivno leto biblioteke i provedu kvalitetno vreme na radionicama. Do kraja jula biće realizovane govorno-jezičke, literarne i likovne radionice, bajkovite priče, Neven na krilima mašte, Junaci crtaća, stripoteka i kvizoteka Upoznaj Srbiju.